Zdravo svima! Dobrodošli u Panda Kviz. Danas smo za vas pripremili zanimljiva pitanja, brze zadatke i puno zabave za sve uzraste. Pandicu danas zanima koliko dobro poznajete marke automobila. Hajde da testiramo vaše znanje, a i opažanje u bonus zadacima. Imamo 50 pitanja i 10 sekundi za odgovor. Ukoliko želite da vidite i vaše ime u sledećem Panda Kvizu, pošaljite neki sjajni komentar. A sada krećemo na prvo pitanje. Pogodimo prvo pitanje. Ovo je Mercedes-Benz. Pogodimo marku auta. To je Lamborghini. Da li prepoznaješ ovaj auto? U pitanju je Ford. Koja marka auta je na slici? Ovo je Renault. Ova marka je Škoda. Koje marke je ovaj auto? Chevrolet. Pogodimo marku auta. To je Mazda. Da li prepoznaješ ovaj auto? Pagani. Koja marka auta je na slici? Aston Martin. Hajde da postavimo auto na pravo mesto. Bravo, pun pogodak. Ova marka je auto na slici je Saab. Koje marke je ovaj auto? Alfa Romeo.
Pogodimo marku auta. Tesla. Da li prepoznaješ ovaj auto? To je Lancia. Koja marka auta je na slici? Mini Morris. Ova marka je To je Chrysler. Koje marke je ovaj auto? Cadillac. Pogodimo marku auta. Cybertruck. Da li prepoznaješ ovaj auto? Buick. Zastanimo za čas i pronađimo gde se sakrio ključ. Bravo, dobro opažanje. Koja marka auta je na slici? Ovo je BMW. Ova marka je Na slici je Ferrari. Koje marke je ovaj auto? Volkswagen. Pogodimo marku auta. To je Hummer. Da li prepoznaješ ovaj auto? Toyota. Koja marka auta je na slici? Opel.
Ova marka je Maserati. Koje marke je ovaj auto? Ovo je Porsche. Pogodimo marku auta. Subaru. Hajde da zapamtimo pozicije svih emojija. Koji emoji je drugačiji? Pogodili ste, auto se promenio. Da li prepoznaješ ovaj auto? Ovo je Fiat. Koja marka auta je na slici? Ford. Ova marka je Bugatti. Koje marke je ovaj auto? To je Jugo. Pogodimo marku auta. Volvo. Da li prepoznaješ ovaj auto? Honda. Koja marka auta je na slici? Renault. Ova marka je Citroen. Koje marke je ovaj auto? McLaren. Pronađimo na slici filter za auto. Ovo je baš bilo teško. Da li ste uspeli?
Pogodimo marku auta. Mercedes. Da li prepoznaješ ovaj auto? Cadillac. Koja marka auta je na slici? Nissan. Ova marka je Maybach. Koje marke je ovaj auto? Koenigsegg. Pogodimo marku auta. Bentley. Da li prepoznaješ ovaj auto? Volkswagen. Koja marka auta je na slici? Lexus. Ova marka je Ovo je Lotus. I stigli smo do poslednjeg pitanja. Rolls-Royce. Hvala vam na sjajnoj energiji i zabavi sa našom pandicom. Možete kliknuti na levi ili desni istaknuti video i uživati u ostalim izazovima. A ne zaboravite i da nas lajkujete i zapratite za još zabavnih kvizova.